Nastavljamo sa emisijom i došli smo do poslednjeg gosta za danas i nekako u toj temi o kojoj sam govorio već 3 sata ostajemo. Dakle, zdrava strana života, bez obzira da li se radi o kajaku, da li se radi o LARP-u, odnosno srednjevekovnom mačevanju ili nekom mačevanju na intelektualnom planu, kulturološkom. Volim da ističem one ljude koji bi trebalo da budu uzor pre svega mladima i onima na kojima sve to ostaje. Takav je moj gost koji je ovde u studiju. Nažalost, ekipa je nepotpuna. Plan mi je bio da danas sa mnom budu deca Isidore Bjelice i Nebojše Pajkića, da malo pričamo o nekoj omladini koja nije zaluđena realitijima i živi neke druge živote. Međutim, Vila se razbolela. Eto, mi je želimo da se jeli što pre oporavi. Opravdano je odsutna, zato je Lav sa mnom u studiju i verujem da će biti odličan sagovornik na više tema koje ću ja pokušati da spojim u jednu. Pokušat ću da kompenzujem za Vilu koliko mogu, mada teško. Pre svega dobro mi došao. Hvala, bolje te našao kao i uvek. Zaista hvala na lepim rečima. Mislim da ih ne zaslužujem, ali hvala zaista. Dobro, skromnošću u stvari potvrđuješ da zaslužuješ. Šalu na stranu, ali negde sam zaista rekao, imamo jednu sliku omladine takve kakve je, koje čini mi se mnogo više nego što bi trebalo zaluđena realitijima, nekim virtualnim svetom, društvenim mrežama. Izgubilo se sve ono što bi trebalo da je normalno, izumiro nam i biblioteke i tako dalje. Ti si, mogu slobodno kažem, jedan tipični predstavnik mladih intelektualaca, nekoga ko nije potpao pod taj uticaj. Da li se, bit ću konkretan, da li se osjećaš čudno i da li doživljavaš razne prozivke i etiketiranja zato što nisi deo te mase? Pa da, na neki način. Mislim, stvara se taj utisak, koliko, sad ne znam ja koliko upadam u to što se kaže intelektualnu sortu, ali generalno se stvara takav utisak i to, kao što kažeš, sve većim uticajem te neke trash kulture, tih reality i tako dalje, to postaje sve značajnije i gore i gore. I generalno se stvara neka atmosfera za sve mlade ljude da jednostavno razmišljaju na način bolje da budem u masi nego da se ističem, jer čim se neko ističe, odmah ga udaraju nazad pod vodu. Ali kao i ono kad je vremenska prognoza, znaš, pa kažu izbegavajte danas tako i tako odeću, tako mislim treba da se izbegavaju ti reality samo na mentalnom nivou, ovako neko na fizičkom. Izbegavajte reality, izbegavajte takvu kulturu, ako se može ošto nazvati kulturom, izbegavajte te, što kažu Amerikanci, te role models koji su starlete i tako dalje i mislim da će biti bolje. Da, evo kada govorimo uopšte o, pomenuo sam biblioteke, o obrazovanju, o čitanju, imaš li utisak da su ljudi zaista sada skloni da bez obzira koliko to neku posledicu ostavlja po opštu kulturu, opšte obrazovanje, Google je tu nešto, ukucam na brzaka, imam poluinformaciju, od nekoga dobijem također poluinformaciju, stvori se nešto što je daleko od istine, ide trač bez obzira da li su u pitanju novine, da li društvo, i to tako funkcioniše. To je postalo sistem. Antisistem je postao sistem. Da, pa jednostavno internet više, što se kaže, ne možemo se verovati. Posledno većina ljudi ulazi na Wikipediju i takve sajtove gde ja i ti sad možemo da uđemo i da promenimo par stvari do preko sutra, možda i ostane i po mesec dana. Imaš neke slučaje da po 10-12 meseci stvar se ne promeni, ostane neka lažna informacija. Generalno da, mislim, biblioteke i zoomiru, ljudi sve manje čitaju, ali treba se nekako boriti protiv toga. Jednostavno, toliko je te sila koje su protiv te neke klasične kulture, protiv književnosti, da, teško se boriti, ali to onako, čovjek mora malo spartanski, kako su tvoji gosti, pošto kažu, mora protiv toga. Upravo tako, dobro, ti si imao dobru podlogu s obzirom da si dete književnika i dramaturga i nekoga ko je rastao uz kulturu u kući u kojoj je to bilo na prvom mestu. Baviš se producentskim poslom, dakle, dosta si rano ušao u tu priču, nije naravno ni čudno, s obzirom na porodicu i na korene, logično je bilo. Snimao si u Americi, sad radiš ovde, a ono što bi voleo prosto da pomenemo je da uskoro možemo da očekujemo, dakle, jedan miniserijal o manastirima u Republici Srpskoj. Da, radit ćemo, pokrit ćemo. Tu stvar mislim da je pravoslavna crkva na neki način temelj naše kulture, srpske kulture, i jednostavno ljudi moraju biti informisani o tome
bili pravoslavci ili ako me razumeš. Jednostavno, to je nešto što, ako je internacionalna zajednica, to smatra, moramo i mi. Tako da ću to pokreti. A što se tiče ove naše opšte kulture ovde, isto sam pokrenuo jedan serijal gde snimamo razne kete na ulici, i to ne negde dale, u samom centru grada, u Knez Mihajlovoj, pričamo s ljudima opšte kulturi, gde ljudi, da možete da postavite pitanje da li se Vajfert kandidovao za predsjednika, oni bi ga podržali od toga da li je Uroš Predić radio portret nekom današnjem političaru, oni bi rekli da verovatno jeste. Tako da ima zaista neverovatni slučaj i uskoro ćemo to i staviti na YouTube, ali eto, čekamo da skupimo dovoljno materijala. Stvari koje smo čuli jednostavno nisu normalne i treba se posvetiti tome. Da, nisu hrabrujući u svakom slučaju. Da li planiraš da pokreneš nešto šire u smislu portala i možda nekog nezavisnog medija koji bi, koliko shvatam, promovisao kulturu na jedan malo sarkastičan način? Jeste, bavili bi se tim, baš kao što kažeš, na neki način bi promovisali kulturu na sarkastičan način, bavili bi se samo kulturom, vestima koji se tiču kulture, koncertima, generalno muzikom, filmom, pozorištem, generalno pokrili bi to. Također bi imali tu jednu svoju komičnu stranu, ali koja služi u svojstvu, eto, baš tog sarkazma, gde bi pričali s raznim ljudima i imali bi bezbroj intervjua koje sad spremamo sa ljudima koji su danas zaista idoli mnogim mladim ljudima koji se, kao što kažeš, pokušavaju da se izbore danas u ovoj masi. Tako da, da, spremamo to i eto, veoma da smo svi motivisani u moje ekipe koje radimo tu. Tako da, nadam se da će svi biti zadovoljni. Apsolutno. Ja prvi kada slušam to očekujem nešto što će biti ovako malo drugačije i osvežavajuće na sceni. Kada pričamo uopšte o produkciji, što je danas postalo dosta relativan pojam, da li iz tvoje neke perspektive misliš da to ima u Srbiji budućnost i što se tiče financija, dakle i zarade, ali u onom smislu ostanka, dakle, doslednosti nečemu što je ipak zdravo, dakle, ne skretanje i koketiranje sa svim i svačim po cenu zarade. Ili misliš da mora da se ide napolje, što se kaže? Da, to ide jako teško, mislim, što se kaže, država Srbija kako god uvek napreduje na neki način i uvek će biti malo bolje i bolje. To što se tiče konkretno produkcije, to je uvek bilo nešto što je bilo, kažu, zadnja rupa na svirali, ali generalno jeste bolje i mislim da sad imamo dosta ulaza u razne fondove, možemo da pravimo i te koprodukcije koje naravno utiču da lakše realizujemo nešto, ali generalno čini mi se da mladi ljudi danas pokušavaju da rade nešto tako što će između sebe skupiti novac, kamere i sve ostale potrebnu opremu za snimanje i jednostavno ući u neke svoje projekte. Teško je svaki projekat realizovati, treba uvijek da ima neki dobar razlog zašto vam neko daje novac ovde. Kao što kažeš, teško je da taj novac bude uvek ili ta sredstva, bilo kakva podrška, budu za nešto što je dobro. Naravno, Srbija jednostavno sumnja da može da podrži, da non stop radi neke patriotske filmove i tako dalje, ali generalno, mislim, pogledaj samo koliko imamo tih socrealističkih priča koje su stalno finansirane iz nekog nerazumljivog razloga, ali to je neka druga tema. Jednostavno, mislim da tu ima dosta više prostora na koji način možemo da informišemo naše građanstvo pomoću filmu. Da, kada govorimo o umetnosti i o činjenici da je za umetnost opet neophodan i neki startni kapital, odnosno da bi se, jeli, sve pokrenulo, sponzori. Da. Koliko je sad tebi teško, kao nekome koji je pre svega mlad čovek, mlad umetnik, znamo da opet ne može da se osloniš na neku porodičnu zaostavštinu. Ovom prilikom, naravno, i pozdravim, mislim, Doru Bjelicu, koja je dosta sredstava. Daj, ti pozdraviš mamu. Da, pa to sam zaboravio da kažem, naravno, pozdravlja sve gledalce trenutno u Crnoj Gori, i Vila također. Da, eto, Vila će brzo da ozdravi, a naravno, što se tiče Isidore, to je žena jedne neverovatne energije koju ja lično volim i ja veliki profesionalac i zaista mi je to žao što dugo vremena nisam imao priliku da ugostim, ali Bože zdravlja biće. Mislim da stvar ide na bolje, sada je to neki veliki moment za nas. Laguna je ponovo izdala, ima novo izdanje njene knjige Poslednji hrišćanin. To je knjiga na kojoj ona je izuzetno ponosna, veoma informativna knjiga koja se bavi određenim scenarijom u budućnosti u kojoj se nalazi hrišćanstvo. Tako da toplo preporučujem svima da je pročitaju. Da, takođe pridružujem se preporukama i vraćam se na ono pitanje, dakle, ne možeš se osloniti na tu neku porodicu za ostavštinu, znamo da je Isidorino
lečenja dosta skupo i da nije lako danas od bilo koje firme, organizacije, dakle, dobiti neka sredstva. Kako se organizuješ i kada se snima najobični serijal, makar bio u Republici Srpskoj, potrebno je, znamo svi, od tehnike, od ljudstva, od, ne znam, manipulativnih troškova za ekipu i tako dalje i tako dalje. Je li to najteži deo posla ili ono... Ha, po meni jeste. Mislim, čovjek nekako kada ulazi to, ako nema neku ozbiljnu sponzorstvo, što je veoma retko za većinu, producenta, obično se to bazira na tome da ulazite u neki minus na početku i tek se posle vadite kako stvar... Zaradite do pozitivne nule. Da, tako da tek posle stvar ide u nekom pravcu boljem, ali naravno, to je sve kocka, mislim. Ne možete nikad znati kako će nešto proći, kako ne, ali eto, moja uvek bila ideja da barem priđem s jedne strane kao čovjek. Prvo je najbitnije isplatiti ljude koji rade to. Svi živimo generalno u nekoj težoj situaciji. Posebno, i ti znaš, ljudi iz filma, televizije, nije uopšte stvar zavidna. Jasno, već nije decenijem. Da. Tako da, generalno, eto, trudim se barem to da ispoštujem, ali za sad smo zadovoljni, to jeste. Ostvarimo neki plus, ali nije na kraju ideja nama da napravimo neku veliku zaradu o tome, već da napravimo neku poruku, da počnemo da napravimo neku promjenu u mentalitetu. Jasno. A koliko teško okupiti ljude koji slično razmišljaju, dakle, i mlade ljude koji shvataju šta ti radiš i šta želiš da poručiš, koliko je između ostalog bitna i vera, i obrazovanje, i tradicija, dakle, sve to negde uvezati, da ne rade mehanički, već da budu deo tima. Mislim da prosto teško je biti deo tima ako ne osjećaš to što radiš. Da. Mislim da, kao što pominješ, vera je tu jako bitna. Generalno, mislim da čovjek mora da posjetuje danas nešto što veoma fali, jeste ta neka samo inicijativa. Danas to jako malo ljudi ima i, mislim, malo ljudi, malo mladih ljudi ima i zbog tog svog spoljnog uticaja. Mislim da je tu jako bitna vera, kako ova na koju sad misliš da govorim, naravno, religiozno, tako i ova vera u sebe. Naravno, najviše mrzim to kad kažu ovi motivacioni, verujte u sebe i tako to. To neće ništa pomoći, ali definitivno treba da minimalno veruješ u sebe, da ne sabotiraš samog sebe. Tako da, generalno, preporučujem njima da nastave da se bore. Mislim da pre ili posle mora da uz mnogo udara u najveće stablo, ipak će na kraju i ono pasti, tako da. Zanimljivo je li razmišljenje, to je ono, nijedna tvrđava nije osvojiva, ili tako, osvojač su moši. Moram to opet pomenuti, relativno mali broj godina, uspeo si dakle da uđeš i u svet filma, produkcije. Jedno vreme imalo te i na političkim skupovima, dakle bio si prosto, čini mi se, svuda. Sada si malo manje, dakle malo manje prisutan, ali pretpostavljam da i politiku pratiš, da je to nešto što je neizostavni deo života u Srbiji svakog od nas, naročito onih koji žele se baviti nečim što je javni život. Naravno, ne želim sad da zvučem na neki način kliše, ali mislim da treba da podržavamo ovo što se događa, treba postići neku stabilnost u Srbiji, najmanje ima stabilnost i to je uvijek bio problem. Sada, napokon, posle nekog vremena imamo, tako da na taj način sam se možda bavio politikom. Više bih volio da se neko ko više postavimo pitanjima mladih ljudi, odlivu mozgova i tako to. Mislim da tu ima dosta toga na čemu se radi, ali naravno postoji razni način na koji može da se pomogne mladim ljudima. Na tome ostaje da se radi i kad si rekao da se bavim politikom, na to konkretno mislim da postoji mnogo prostora na koji može da se utiče, da se jednostavno promeni mentalitet mladih ljudi, a i da im se pomogne. Da, jesi li dolazi u samo iskušenje da svoj mladi mozak odliješ negde, na neki drugi kontinent? Mislim, kao što znaš, išao sam u LA i tamo sam radio, ali nikad nisam zapravo hteo da odem, da ostane tamo. Mislim da ovo je moj dom i uvek bi se vratio. Valja otići u inostranstvo, naučiti nešto novo, uvesti neke nove ideje. Jednostavno, dovoljno je da se prošetate nekim ulicama u Sjedinjenim Američkim Državama, da vidite gomilu nekih novih stvari koje mogu samo da se implementiraju ovde, u Srbiji. Tako da, za neki način obrazovanje je definitivno dobro da se ide u inostranstvo, ali jednostavno, nema razloga da se ostaje tamo. Mislim da to što pričaju, otićeš tamo, naćeš posao, to uopšte ne ide lagano. Evo, ja sam tamo, kažem, bio jedno vreme. Ovde ste ipak svoji na svome, imate roditelje, podršku, bilo kako i najmanje, imate da spavate na kraju krajeva. Da, i to je nešto. Kad odete u neku drugu državu, tu nema, kažu oni, no mercy. Odete tamo,
ako završite loše, što kaže baš i novi predsednik Donald Trump, poješće vas ulica Njujorka, znači... nema sredine. Da, nema sredine. Ili uspete ili ne. Ako ne uspete, tu nema milosti. Jasno. Da se vratimo na tu neku bazu, kao što sam pomenuo, porodica, ko kome deli savete i ima li naređenja? Dakle, da li slušaš i dalje Isidoru kao nekoga ko ipak ima veliko životno iskustvo, da li je tu Nebojša koji kaže ček polako da je, ili je, ne znam, varijanta, ja nisam baš najmlađi i dođe Vilo ti na raport. Da, Isidora je tu najviše ovaj po hijerarhiji. Onda ne najviše nezvanično čini. Da, tako da ovaj, i dalje nju slušamo i, iz nekih razloga koji su očiglednija i ovih koji smo pričali, jednostavno ona je u takvoj situaciji, mora da podržavamo šta god ona kaže. Često je ona veoma u pravu, kao što znaš, ona ima dosta iskustva i Nebojša takođe, toliko dugo i bi profesor. Tako da, što se tiče ovog mog posla, svakako njihovi savjeti znači. Apsolutno. Ja ti, eto, pre svega negde želim da, što se tiče ovog projekta koji je najsvežiji, dakle, odnosno koji bi trebalo uskoro da negde ugleda svetlost dana, dakle, mislim na manastire, da to izguraš onako kako želiš i da negde ostaneš dosledan. Ja koristim priliku uvek kada mogu. Bilo da su to, ne znam, deca iz matematičke gimnazije ili bilo koliko može da pošalje pozitivan primjer, da dovedem u goste i da kažem, eto, ne mora sve tako. Dakle, ne mora ulica, ne mora neka jeftina priča da bi se došlo do novca. Dakle, novac može da se zaradi i mozgom, obrazovanjem, edukacijom. Dakle, naučiti novu veštinu, veštinu prodate za novac, budete i pošteni, a i situirani. Dakle, i to je moguće i to je suština. Da. Pozdravi sestru. Nije se osetilo u razgovoru da je nema, ali verujem da bi razgovor bio dinamičniji. Bilo bi definitivno interesantno, ali eto, uhvatila je ta neka grip, viroza, tako da štet. Ništa, Bože moj. I ona se dosta, što kažu, smorila. Bože moj, bit će druge prilike. Mi Vili želimo da se temperatura vrati u normalu, a posle sve lako, jer kad ima zdravlja, jeli opet, to je negde i suština. To je najbitnije, da. Sve je drugo mnogo lakše. Ja ti se zahvaljujem na vremenu i zahvaljujem što si došao i što smo uputili ovu poruku u koju jesmo. Dakle, uvek je tako bilo. Kada nekako čovjek redi, kada se malo izdvaja, malo trpi udare i prozivke, ali mislim da onda prosto zna da vredi, da radi. Jeste. Hvala na pozivu, zaista. Ispravnu stvar. Mi nastavljamo dalje, pravimo jednu malu muzičku pauzu, vraćamo se priči, a Boga mi uskoro i završamo današnje druženje, posle skoro 3,5 sata.